Aktualne teme iz dnevne i nedeljne štampe komentariše predsjednik udruženja Koraci Marko Oljača. Dobro jutro, Marko. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala vam što ste gost televizije N1. Marko, šta ste pomislili prvo kada ste pročitali vest ovog jutra o ubistvu jednog i ranjavanju drugog kosovskog policajca? Pa ono što prvo pada na pamet jeste da ovo može biti jedan od tih događaja ili okidača za dalju eskalaciju sukoba i nekako potvrđuje to uverenje u kojem živimo da ni politička garnitura koju sada imamo na vlasti i na Kosovu i u Srbiji i uopšte ta atmosfera koja je stvorena u društvu počevši od onog dijaloga, to jest briselskog sporazuma, zapravo nije adekvatna onome što bi trebao da bude rezultat tih procesa, to jeste ta sveobuhvatna normalizacija odnosa, dok političke elite i kriminalci, čini mi se, jako dobro sarađuju. Građani ispaštaju, pre svega ispaštaju građani srpske nacionalnosti, rekao bih, ali mislim da nije mnogo drugačija situacija i kada govorimo o stanovništvu albanske nacionalnosti. Mislim da bi ovo moralo rezultirati nekim drugim procesima, da bi se sve političke i društvene elite morale ponašati odgovornije i da te tenzije pod hitno moramo smanjiti, jer ovo ipak jeste trusno područje ne samo zbog istorije koju smo imali, ove skorašnje, i sad da ne zalazimo u zalazimo dalje, već i zbog same činjenice da je atmosfera takva kakva jeste. To su nekonsolidovana društva, to su nedemokratska društva, društva bez institucija, i kada vi nemate društvene institucije koje će da kanališu, preveniraju i kontrolišu sukobe, onda može zapravo najmanji događaj ili trivija može biti okidač za nešto ozbiljnije. Ovo može biti taj okidač za nešto ozbiljnije? Čini se da može. Mi to ne možemo znati i ne možemo predvideti, ali društveni zakoni nam ipak nešto govore i upućuju na neku vrstu opasnosti. Ja se nadam da to neće biti slučaj i da će se naći način da se ovo što se noćas desilo da se prenebregne i da se taj proces nastavi, da on da rezultat koji je neophodan kako bismo živjeli svi nekako malo normalnije na ovim prostorima. Ono, prve poruke koje smo čuli i od Kurtija i od Vjose Osmani su da su u pitanju kriminalne organizacije koje imaju podršku zvaničnog Beograda. Dakle, negde prva njihova reakcija bila je da istaknu da je u ovaj napad, ovo ubistvo, umešan Beograd. Ima li osnova za tako nešto? Dakle, da li možemo da prihvatimo da i dalje nemamo reakciju do duše Beograda, ali da zvanični Beograd ima veze sa ovim što se desilo? Naravno da je to deo, da su te izjave deo i političke igre, ali ne bih isključio da je Kurti u pravu. Međutim, nije ni Kurti neki svetac. Dakle, i njegovo ponašanje je dosta isključujuće, ona je dosta ekstremno i također ne doprinosi atmosferi. Ali mi znamo da je ovde mafija preuzela državu, da je država kriminalizowana i po horizontali i vertikali. Na Kosovu je to još izraženije. Tako da ja ne bih isključio tu mogućnost. Međutim, čak i da je to tačno, a mi ne znamo u ovom trenutku, vjerovatno nećemo ni imati neke proverene informacije ni u perspektivi da bismo tako nešto mogli zaključiti, možemo samo nagađati. Međutim, čak i da je to tačno, mi moramo videti zbog čega je to tako i ko je zapravo toj atmosferi doprineo. Nije za to odgovoran, čini mi se, samo Vučić, nego i Kurti, jer oni su, čini mi se, vrlo predano sarađivali na tim procesima
gde će se stvoriti te paralelne strukture koje će onda biti na neki način, neću da kažem tas na vagi, ali nešto što će se upotrebljavati s vremena na vreme kada to ili njemu ili Vučiću politički odgovara. Ponavljam, to stanovništvo, oni su taoci takvih odnosa. To Kosovo se prazni, to Kosovo je sve siromašnije, a ljudi su sve ugroženiji. To, čini mi se, nikako nije dobro. I pitanje Kosova nije pitanje samo budućnosti ljudi koji žive na Kosovu, nego je to jedno mnogo šire i političko i društveno pitanje. I morali bismo svi, čini mi se, sa velikom pažnjom posmatrati šta se tamo događa i sa jednom velikom odgovornošću komentarisati situaciju i prilike tamo i ponuditi jedan odgovorniji pristup rešavanju tih problema. Očekujete li da može da dođe sada do slanja specijalnih jedinica kosovske policije na sever Kosova? Pa mislim da to nije isključeno. Mi smo imali slanje tih specijalnih jedinica ROSU i za neke mnogo benignije slučajeve, čak i u situacijama kada uopšte nije postojala potreba za tim. Te specijalne jedinice su deo zapravo Kurtijevog represivnog aparata i jedna alatka bujanja nacionalizma tamo, tako da ne bih isključio ni tu mogućnost, ali mislim da nam u ovom trenutku nedostaje malo više ili potpunije informacije da bismo mogli detaljnije o tome razgovarati. U svakom slučaju, to što se noće zesilo, ne čini mi se da je dobro. Nagađate li šta bi mogla biti reakcija zvaničnog Beograda? Pa mi ćemo imati verovatno reakcije kao što smo imali i do sada, da će, to će biti na tragu međusobnog optuživanja, prebacivanja loptice. Vidim da je predsjednik Vučić morao da odgovore na neka neprijatna pitanja, a to je povećano prisustvo vojske ili prolazak vojnih jedinica kroz Kraljevo. Ako to sve imate, to je, čini mi se, bilo baš juče, ako se ne varam. Tako da ako imate sve to u vidu, nije isključeno da je i ovo deo nekog igrokaza. Igrokaza u smislu... Kurti Vučić. Ali neko je te policajce mora ubiti. Slažem se. Ostaje nam, zato kažem, nemamo potpune informacije da bismo znali šta se zapravo tamo desilo. Nadam se da ćemo ih imati, ali gledajući prethodne iskustva, kažem, za neke mnogo benignije slučajeve koji ni do dan danas nisu razrešeni, mislim da ćemo i ovde ostati uskraćeni za prave informacije. Ali atmosfera je takva da čak i da to nije deo nekog igrokaza, to može biti rezultat igrokaza i atmosfere koja je stvorena, jer su prosto tenzije povećane. I te tenzije nisu povećane, uzgred budi rečeno, juče. One u tom intenzitetu traju već neko vreme, čak i više godina, dakle ne više meseci. A hoćemo li ostati uskraćeni za neku ozbiljniju reakciju ili mešanje međunarodne zajednice, međunarodnih aktera? Je li ovo ona vrsta situacije koja se završi na nekoj administrativnoj, protokolarnoj reakciji i poziva na smirivanje tenzija, ili može doći do neke ozbiljnije intervencije? Pa vidjet ćemo, ja očekujem da će međunarodna zajednica ovaj put reagovati malo oštrije, jer je naprosto jedan život je izgubljen, odnosno neko je ubijen. Međutim, u ovom prethodnom periodu videli smo da međunarodna zajednica nije baš preuzela korake koje smo nekako svi očekivali od nje, naročito kada je u pitanju Kurti. U ovoj poslednjoj fazi mislim da je taj čovek više svojim ponašanjem više doprineo porastu tenzija nego što je to Beograd, ali naravno Beograd uopšte nije u tome nevin. Tako da nadamo se da, ja se iskreno nadam da će ovaj put reakcija biti adekvatnija i oštrija.
Dobro, sad da pređemo malo i na neke teme koje su obeležile dan za nama. Svakako ćemo se vratiti i na ovu temu. Očekujemo da nam se i sa terena javi neko od novinara sa severa Kosova, pa ćemo dobiti i možda neke podrobnije, detaljnije informacije o ovom slučaju. Juče je održan 21. protest Srbija protiv nasilja. Prvi put su se obratili političari i popeli se na onu binu. Kakav je vaš utisak bio juče? Jel ste bili, jel ste pratili preko televizije, preko portala? Nisam bio na protestu, ali sam naknadno ispratio šta se dešavalo. A juče se desilo ono što je trebalo da se desi još pre nekoliko meseci, čini mi se već nakon onog trećeg ili četvrtog protesta koji jesu imali komemorativni karakter i trebali su da imaju komemorativni karakter i nisu tu trebali u tom trenutku da govore političari. To je tada bilo dobro. Međutim, praktično u tom prvom, negde od juna, mislim da su političari, odnosno opozicija koja organizuje proteste, je već tada trebalo da stane na tu binu i da se obrati građanima, da preuzme punu odgovornost i da... Pa kasno sad? Ne znam da li je kasno. Protest je juče izgledao onako kako, ako izuzmemo naravno broj ljudi koji je bio prisutan, ali on je izgledao onako kako je trebao da izgleda još pre nekoliko meseci, pre svega da se ti ljudi koji će sutra biti kandidati na nekim izborima i koje ćemo mi birati, da nam se obrate i poruče kakva je njihova politika i šta će oni zapravo da rade u nekom narednom periodu. Dakle, to je juče bilo dobro i hvala Bogu što su se konačno popeli na tu binu. Protesti su na neki način, oni nisu, ne može se reći da su oni ugušeni. Naprosto manji je broj ljudi na ulicama, međutim to ne znači da energija koja je postojala u maju da ne postoji još uvek. Ona je tu, ona je prisutna, ona je možda čak i za nijansu veća nego što je bila u maju. I meni se čini... U kom smislu veća? Pa već je u smislu da ipak je prošlo nekoliko meseci, u ovom društvu se još svašta nešto izdešavalo. Novčanici su nam sve prazniji, cene su sve veće, propaganda je nastavljena, ništa od tih zahteva protesta nije ispunjeno. Ali vam deluje da ti faktori zaista utiču na povećanje energije? Ja mislim da u nekim unutrašnjim osjećajima da. Međutim, ljudima i dalje nedostaje neka vrsta vođstva. I u tom smislu, da li ćemo mi imati masovne proteste u nekom narednom periodu, u ovom trenutku zavisi isključivo od ponašanja opozicije. Dakle, opozicija mora da pokaže veću odgovornost, mora da pokaže veću spremnost da uključi građane u sve tokove. Mi svedočimo od početka o tome da oni pozivaju građane da im se pridruže i da im daju poverenje. Međutim, nijedan način nisu eksplicirali kako se to zapravo radi. Dakle, građani na ovim protestima moraju više participirati i moraju imati taj osjećaj da zaista participiraju, a ne da samo izlaze na ulicu i da čuju ili ne čuju neke govore. S druge strane, opozicija također mora malo više da sluša građane. Mi smo još od maja imali nekako je sve moglo da se sažme u taj jedan zahtev Vučiću odlazi. To su prosto građani, dakle, na samim ulicama govorili i građanima je bilo potrebno nešto drugačije od onoga što smo mi imali tokom ovih nekoliko meseci protesta. Trebalo je više aktivnosti, trebalo je te istinske participacije i čini mi se da je to sve moglo u nekom trenutku da izgleda malo bolje. U redu, sad smo došli do ove tačke. Juče je to sve izgledalo dobro. Nadam se da će se tako nastaviti. Nadam se da će se opozicija u dovoljnoj meri uozbiljiti kako bi ta energija koja postoji, kako bi se ona prelila na ulice. Jer protesti su naš jedini stvarni i društveni
dakle, i resurs društva i resurs opozicije. Znači, jedini stvarni resurs koji mi imamo u rukama da bismo nešto promenili. A da bismo mi nešto promenili, mi prvo moramo da promenimo ovu vlast. Jer sa ovom vlašću mi ne možemo zapravo ništa da radimo. Ona je gluva na sve naše, ne zahteve, nego prosto potrebe. I sa njima nema nikakvog dogovora i nema mogućnosti da se bilo šta radi. I zato se traže izbori. Sad, pošto kažete trebalo je da se desi pre nekoliko meseci, nije se desilo, desilo se sad. Da li taj tajming što se upravo sada desilo da ti politički akteri izađu na binu, obrate se okupljenim građanima, kao i najava da će se krenuti na neku turneju protesta Srbija protiv nasilja, da će sledeće nedelje oni otići u Niš. Da li vam to deluje na početak političke kampanje, iako izbori nisu raspisani još uvek? Deluje mi, to je prosto logično i drago mi je što je tako ako su se konačno odlučili u neku kampanju da uđu. Ta kampanja bi trebala da podrazumeva i ovo što je najavljeno, a to je da se Srbija prosto da se prođe kroz Srbiju i da se razgovara sa ljudima i da ljudi, ako hoćete, upoznaju ljude koji će sutra biti na nekim listama. Opozicija i po dubini u svojim organizacijama ima neke ljude koji su sjajni, ali koji su nevidljivi i u sopstvenim organizacijama, a da ne govorim nekoj, jeli, široj grupi građana. Takođe, ono što mora da se uradi jeste da se taj diskurs od priče o Vučiću da se odmakne na teren nekih konkretnih politika. Ako ćemo na izbore, mi, čini mi se, moramo da znamo kako će se ovde neki ključni politički i društveni problemi rešavati, odnosno šta su odgovori na ključne izazove koje ovo društvo ima. Kažemo šta su odgovori, mislim, na opoziciju. Dakle, kakav mi zdravstveni sistem hoćemo? Da li ćemo ga ustrojiti po nekom neoliberalnom ili nekom drugom principu? Koje su vrednosne koordinate koje ćemo pratiti u obrazovnom sistemu? Dakle, ja sad ne očekujem predloge zakona ili ne znam, tehničke konkretizacije nekih strategija ili strategije kao takve, ali te neke, da kažem, opšte poruke čini mi se da bismo morali čuti već sada i da bi opozicija u tom smislu morala već sada da ima plan kako će te neke stvari da rešava i da nam kaže šta će raditi sa svim onim stvarima zbog kojih su građani u prethodnih godina izlazili na ulice, a tema je čini mi se mnogo. Premda se ja ne slažem sa najavom da ili mogućnošću da sledeće nedelje neće biti protesta u Beogradu. Mislim da Beograd ipak treba biti fokus. Beograd je i politički, i kulturni, i finansijski centar. Mi smo ipak jedna centralizowana država i Beograd je i u političkom i u simboličkom smislu jako važan. Važno je da se ide po Srbiji, ali takođe treba ostati fokusiran, moramo ostati fokusirani i na Beograd. Hajde da čujemo kako je izgledao jedan od odgovora juče, pa da vidimo da li se desilo to o čemu pričate. Pogledat ćemo sada obraćanje poslanika Demokratske stranke Srđana Milivojevića na jučerašnjem protestu Srbija protiv nasilja. Mi znamo sudbu i sve što nas čeka, no strah nam neće zlediti grudi. Volovi jaram trpe, a ne ljudi! Bog je slobodu dao za čoveka! Snaga je naša planinska reka, nju neće nikad niko ustavit nigde. Hrabri, slobodoljubivi, dostojanstveni građani Srbije, pozivam vas da bacimo hrabri jaram ropstva sa raznih vratova, da na baki slobode raskujemo ropske lance, da pokažemo tiraninu kako u Srbiji lako okovi postaju krila. Pogledajte ove ljude, moje prijatelje i saborce. Ljudi, ovo nije borba za vlast. Ovo je borba za slobodu. Najsvetiju reč srpskog jezika.
Niko se ovde ne bori za vlast. I mi nemamo druge do ove ljude, do nas ovde. Ali mi nemamo ni druge do vas ovde. E znate li koliko vas ovde znam? Eno ga Lale iz Trstenika, 91. ovde zaustavio tenkove. Eno ih Trsteničani, tamo smo razvili šatore 92. za Vidovdanski sabor. Eno ga Rista, šetao je 92. sa studentima. I 96. smo šetali. Evo ga, sudija Ivošević, 99. smo prkrstarali Srbiju. Evo ih, heroji petooktobarske pobede, slobodotvorci. Pavle Cicavarić se rodio 2002. godine, kad smo mislili da je stvar završena. Nemamo druge do nas. I sada dobro me saslušajte. Ja znam, ima straha, ima zebnje, ima strepnje, ima neizvesnosti, ali ima hrabrosti. Evo ga još jedan među nama ovde. Evo ga vaskrsli vojvoda Živoje Mišić. Pre nego što je komandovao juriš na Kolubari. Znate šta je kazao? Svaka se pobeda prvo u srcu dobija. Ovo je pobeda hrabrog srca, čistih ruku i čistog obraza. I evo ga vojvoda Vuk, grmi sa gruvišta. Vas da je dugo živeo, koji umro ko slobodan čovek. Što mislite? E mi treba da se stidimo nečega. Znate li koliko je vaših predaka stao u stroj besmrtnika pred majorom Dragutinom Gavrilovićem, pre nego što se upisali u večnost? Mislite da njima nije zaigralo srce kad su čuli vojnici, junaci, vrhovna komanda, izbrisale vaš puk, naš puk iz brojnog stanja živih? Ja vas pozivam da naš puk upišemo u knjigu živih. Dosta se ginulo za Srbiju. Ajde da živimo za Srbiju. Da se upišemo na najdostojnije stranice istorije. Tamo gde se već upisao Dejan Ristić, inspektor koji je pohapsio Belivukov klan. Tamo gde se upisao Slobodan Milenković Senta. I inspektori Isakov i Dejan Vidić. Ajde da se upišemo među Katarinom Petrović. Među Aleksandrom Obradovićem. Uspunjivačem iz Krušika i on je ovde s nama. Hvala Aleksandru što je pokazao da je moguće zvati se Aleksandar i voleti Srbiju. Hajde da vaskrsnemo sve te reči našeg jezika, bez kojih je nemoguća azbuka slobode. Pravda, istina, čovekoljublje, dostojanstvo, porodica, ljubav, istina, patriotizam, te reči nama pripadaju, tu gde je svetlo, da nam deca više nikada ne uče iz knjiga žalosti, nego iz knjiga koje da ima Desanke Maksimović koja je izbačena iz Lektire. A sad moram da još nešto kažem. Ovo je jedna jedina parola ovih izbora i ovih budućih događaja. Nemojte da vam tvrde da vi negde šetate, da mi ne znamo šta radimo. Mi marširamo ka slobodi svake subote. Mi držimo čas građanskog vaspitanja. Mi protestujemo, mi ne šetamo. Mi dižemo energiju ovih ljudi. Mi kažemo imaće nas 100.000 u izborne noći pred ovom zgradom. Pa ti pokradi izbore. Ovo su izbori. Ili Srbija, ili mafija, ili mi, ili on. Tu su i monarhisti, i republikanci, i evropejci, svi koji su protiv mafije. Tužna je zemlja u kojoj kad kažem on, svi znate na koga mislim. Ali on ima ime. Aleksandre Vučiću, sada se tebi obraćam. Slušaj šta ti kaže Srbija. Aleksandre Vučiću, dobro čuj ovu poruku. Nemoj se ponašati kao hodajuća enciklopedija psihijatrije. Mi smo od tebe tražili da raspišeš i održiš izbore do kraja 2023. godine. To je 31. decembar, proste 2023. I nemoj se ponašati kao Sima Gluvać, kojoj je Orlić, to nisi ti. Zahtevi su jasni, zahtevi su precizni.
a ja moram da ga pitam kako tako dobro razume svog saborca u borbi za veliku Albaniju, Kurtija, kad se s njim dogovara, ali mu se obraća na albanskom. Kako razume kada mu zavrnu uši na engleskom jeziku i ruke na nemačkom i glas na ruskom. Samo sopstveni narod ne razume na srpskom jeziku. Hoćemo izbore, čuvat ćemo pobedu. I spremni smo za to. Svi vi bit ćete čuvari Kurtija u izbornoj noći ovde pred Narodnom skupštinom. A ja vam dajem reč. Dajem reč u ime svih ovih ljudi. Nikada više neće biti mosta na kom će se posle tih izbora susresti dobro i zlo, pravda i nasilje, mudrost i glupost, poštenje i izopačena pokvarenost, stečeno znanje i kupljene diplome. Ovo neće moći besplatno, moraće da se odgovara za svaku suzu, za svaku SMS poruku, kad nije bilo novca za leženja dece, a bilo je 600 miliona za nacionalni stadion. Ne damo ti više ni jednog čoveka. Ili Srbija, ili mafija. I zato, grob ti se pokoj čori, proma stojete gore, ječe vrletne stene, kuće planinske reke, nada se diže, ko nebom sokoli, do sloboda i Srbije govori, za mnom do slobode, sloboda vas zove, to je Tiranin, živa sloboda Srbija, svi kao jedan, pod zastavu slobode. Dajem reč, u našim će rukama lep pršati zastava pobede i zastava slobode. Dajem reč, mi ćete biti pobednici na svetloj strani istorije. Do pobede, do slobode! Čuli smo poslanika Srđana Milivojevića juče na protestu Srbije protiv nasilja, a vest koja nam je upravo stigla, kako nezvanično prenosi portal KOSEV, administrativni prelaz Jarinje je zatvoren trenutno za saobraćaj na obe strane. Autobus koji je trebalo da preveze zdravstvene radnike na dvodnevni odmor ovog jutra u Soko Banju vraćen je sa puta između Leposavića i Leška. A sada nastavljamo sa prilistavanjem štampe. Marko Oljača je naš gost ovog jutra. Marko, evo čuli smo jedan od dva govora, dva politička aktera, dakle Aleksandra Jovanovića Ćute, Srđana Milivojevića. Kako vam se uopšte čini izbor ove dvojice govornika za prvo obraćanje političara na ovom protestu? Pa mislim da je to isto jedan dobar potez. Srđan je već poslovično dobar orator i poznajemo ga u toj ulozi. Dobre su poruke koje je poslao. One su izgovorene na način koji je primeren jednom takvom događaju, dakle protestu, i sa druge strane Ćuta koji je nekako sve vreme na tragu nekakve vrste radikalizacije, i možda su to dva govornika koje bi u ovom trenutku bila najmanje upitna ako govorimo o tom nekom potencijalnom strahu koji je postojao kod opozicionih lidera, da li kako će ljudi reagovati kada se i ako se popnu na binu i njima obrate. Tako da ja nemam tu nikakvu zamjerku, što nije bio slučaj, kažem, za prethodne proteste koje smo imali. Nadam se da će se nastaviti na ovakav način, ali ovo što su se oni popeli na binu i što su počeli da govore, to samo po sebi nije dovoljno. Nekako ta energija sad mora dalje da se artikuliše, ona mora da se pretoči u konkretne aktivnosti, i vratit ću se na to. Dakle, mora istinska participacija građana da se napravi sa opozicionim liderima, odnosno da se napravi ta neka vrsta mosta ili povezice između građana njih, kako bi se ono poverenje koje postoji, a ono nije veliko, kako bi se ono učvrstilo i kako bi se pravilo novo poverenje. A kako se pravi taj most između građana i ovih opozicionih lidera
pod ovim nekim okolnostima, gde se oni stalno žale da su mediji zatvoreni, da nemaju pristup televizijama sa nacionalnim frekvencijama, RTS-u, da su sabotirani na lokalu. Kako, na koji način bi trebalo da animiraju građane da povećaju participaciju i šta znači uopšte povećana participacija? To je sve tačno da je, da mi živimo u medijskom mraku, da su opstrukcije stižu praktično sa svih strana. U principu mi kada govorimo o opoziciji trebamo biti svesni dve činjenice koje definišu kontekst njihovog delovanja. Jedna je da je opozicija refleksija onoga što društvo jeste u ovom momentu. Međutim, opozicija mora da se trudi i mora da bude bolja nego što društvo jeste u ovom momentu. I naravno, druga stvar koja je jednako značajna se odnosi na činjenicu da je ova vlast, odnosno od dolaska na vlast Srpske napredne stranke, Vučić sa svojom kamarilom je radio sve da usitni opoziciju, da je razdrobi iznutra i da naravno ukine sve strukturalne preduslove za bilo kakvo opoziciono delovanje. Paralelno je on je pravio neku svoju opoziciju na dosta širokom, rekao bih, delu ideološkog spektra. Dakle, to je kontekst, ali mi taj kontekst imamo već 10 godina, on se nije promenio i nije zaočekivati sada kada je vlast najranjivija u prethodnih 10 godina, odnosno od dolaska Srpske napredne stranke na vlast, da će se ona ponašati drugačije. Dakle, mi možemo samo pretpostaviti da će represija i da će mehanizmi kontrole biti veći nego što su bili do sada. Međutim, to više nije argument i to ne može da služi kao bilo kakav izgovor bilo kome iz opozicije, jer su oni bili svesni u šta se upuštaju. Uzgred budi rečeno, sami su sebi dodelili te uloge i oni sada zapravo, kad govorimo o većoj participaciji građana, mislim da je nužno da se napravi ta jedna spona između akademske zajednice, civilnog sektora, građana i opozicije. Dakle, svako od nas ima neke kakve takve resurse. Oni nisu veliki, doduše čak su i minimalni, ali kada bismo sve to udružili, mislim da bismo napravili neki mehanizam kako možemo da se nosimo sa tim. Šta bi to u praksi podrazumevalo? Podrazumevalo bi ovo i što je najavljeno da se ide po Srbiji. Međutim, pre toga mislim da je neophodno u organizaciju protesta i u širi politički život inkorporirati lokalne pokrete. S druge strane, opozicija mora da jača svoju infrastrukturu po gradovima i opštinama. Za sad ne postoji dovoljno vremena za to, ali tamo gde opozicija nema odbore, postoje neke lokalne grupe građana, postoje neki pokreti. Evo imate recimo Lokalni front u Kraljevu, imate sjajnu ekipu u Požegi, imate sjajnu ekipu Građanski pokret Bravo iz Novog Sada. Iz Novog Sada, da. Dakle, i sad imate sjajnu ekipu u Valjevu. Dakle, ima sigurno nekih desetak gradova i opština gde opozicija nije toliko jaka ili čak nema odbore uopšte i dajte uključite te ljude u te šire i šire i uže političke procese, srađujte sa njima, jer su to ljudi koji između ostalog mogu izvojevati nekakvu pobedu ili makar drugačiji odnos snaga na lokalu. A nama je lokal jednako važan kao i Republika. Setimo se 96. i nekih drugih primjera, a za to čini mi se da sada postoji mogućnost. Evo, meni je nejasno zašto i ti lokalni pokreti nisu pozvani kada je potpisivan takozvani sporazum. Vidjet ćemo, možda će se pridružiti u nekom narednom periodu. Kao i van parlamentarne stranke. Dobro, rekli su da stoji otvoren poziv. Hvala vam puno što ste bili gost ovog dana. Predsjednik udruženja Koraci Marko Oljača bio je naš gost sa kojim smo listali dnevnu štampu. Ostanite uz nas, vraćamo se uskoro.